I pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal, dobrodošli u još jedan vlog iz kabine. Samo da isključim ove parking senzore. Boga mi i brisače, do sad je lila kišetina, znači katastrofa. Evo mene na Zrenjaninskom putu, išao sam nešto poslom ovde. Naravno, sada idem u smenu na posao. Eto, u ovom vlogu hteo sam da podelim sa vama jedno loše iskustvo sa jednom dizelicom koja mi je baš napravila problem jutros. Kada sam se vraćao, bio sam kod devojke u gostima i išao sam kod nje i trebao sam jutros da je odvezem do naše garaže, do naše pogona, jer ona odatle ide u Vrnjačku banju sa ovim našim sindikatom, dakle sa koleginicama, ide u Vrnjačku banju. Ja sam trebao jutros da je vozim tamo sa Karaburme, da je prebacim, međutim šta se desilo? Dolazim do automobila, sedam u kola, ona me čeka na jednoj stanici, da ne idemo zajedno, da tabanamo zajedno do kola kad mogu ja, jer je padala neka kiša. I krenem ja tamo sa automobilom, sve ok, sednem ja, palim, teram, kad čuje se neki zvuk pozadi. I čuje se bum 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 neki zvuk, neki krckajući zvuk ili šta već. Izađem ja napolje i ima šta da vidim. Ispustila guma skroz, zadnja leva. Reko, majko mila, i ništa, ja okrećem odmah njoj na telefon da ona mora da ide taksijem, jer neće stići dok ja zamenim gumu, neće stići, otići u autobus. Taj turistički naš, od naše firme. I ništa, ode ona, ja krenem da menjam, međutim ja provalim da dizalica koju sam dobio uz ovaj auto, koja je inače ovako ispravna, dakle ona podiže auto, nema dovoljno onog navoja na onom dugačkom šrafu da podigne dovoljno ovaj auto kako bi se nabacio drugi točak. Dakle, ja sam nekako skinuo ovaj probušeni i video sam da se u njemu nalazi holšraf. Dakle, verovatno sam ga pokupio kada sam išao s posla do njenog stana negde. Dakle, verovatno je to tu negde, tu negde sam zakačio taj neki holšraf. I guma je skroz bila ispustila i ajde nekako ja skinem taj točak. I srećan pa sam ispod auta podbacio taj točak koji sam skinuo. Dakle, ja obično to uradim u slučaju da se nešto desi sa dizalicom, da točak, taj felnaj točak zadrže auto da ne padne dole, da se razbije branik i sve živo. I šta se dešava? Dizalica je krenula da se krivi. Dakle, dizalica je krenula sama od sebe, sama da se krivi i bukvalno se iskrivila dizalica i auto legne dole na taj točak. Ne mogu da verujem. Znači, ne mogu da verujem šta se dešava. Znači, ne mogu da zamenim točak. I sada, šta da radim, nemam dizalicu. Praktično ta dizalica je bukvalno samo ispala sa strane, onako, i to je to, auto lego na točak. Srećan pa sam ga lepo namestio pozadi da se nešto ne polomi, neka plastika na felni, da kad legne na felnu da se dole nešto ne polomi. Pošto znate da današnji ovi automobili svi forsiraju neke plastike dole, Bože sačuvaj. I šta se dešava, ne znam šta da radim, ja ovde, taj parking gde se nalazi, blizu je našeg drugog pogona, tamo dole gde su trole. I šta ću, uđem ja u krug naše firme, u garažu, i otišao sam kod gumara koji menjaju gume na trolama. I srećom tu je u smeni bio jedan
naš domaćin iz sela Zaklopača, jedan Mirko se zove gospodin, koji mi je odmah izašao u susret. Ovom prilikom pozdravljam mog prijatelja Mirka i kolegu. Ovaj čovjek je, oni onda imaju one dizelice krokodilke. I čovjek je uzeo jednu dizelicu, popeo je na viljuškar da je ne vučemo onako na onim točkićima, popeo je tu dizelicu na viljuškar i s viljuškarom smo preneli do mog automobila tu dizelicu. Šta se onda dešava? Ta dizelica je bila prevelika. Dakle, nije mogla da podiđe pod moj auto. Malo joj je falilo, ali nije mogla da podiđe. Pa sam onda morao da zovem još jednog tu kolegu iz garaže, da mi malo onako, što se kaže, ručno pripodignemo automobil, koji je inače izuzetno težak, jedva smo to uradili. Malo smo onako rukama uhvatili za rubove i podigli malo auto, a ovaj kolega je gurno krokodilku ispod i tako smo podigli auto. Znači, jedva je i ta krokodilka ušla dole ispod i tako smo podigli auto. Ja sam onda naravno zamenio gumu, promenio sam gumu i to je to. Konačno sam mogao da krenem kući. Dakle, u pitanju su te neke dizelice koje su stvarno, dakle, ja posle gledam onu dizelicu, ne mogu da verujem. Znači, samo što je, evo je opet kiša, nevjerovatno. Znači, samo što je nisu napravili od pleha. Dakle, to je tako neki loš i tanak materijal. Znači, nisam uspio da vidim ko proizvodi, ali pretpostavljam da su Kinezi. I ja gledam, znači, nevjerovatno kako je to loše, kako su to neki diletanti uradili to. Pa to je nevjerovatno. Što bi Uroš Davidović rekao, Schrazinger industrija, diletanti. Diletanti od ovih inženjera, tako govori Uroš Davidović. Tako da, nevjerovatno, dakle, loše, užas, katastrofa. Dakle, izbjegavajte da kupujete te dizalice koje su tako tanke i nikakve, znači, nevjerovatno. Znači, ja sam bukvalno samo malo podigao auto, uspeo nekako da svučem taj točak i uspeo nekako da, opa, za malo da, uspeo nekako da svučem taj točak i srećom pa sam ja odmah taj točak koji sam svuko stavio ispod auta. Inače, ode auto na asfalt, pade dole. I eto, ništa, nekako krenem ja u kući i sad, gdje da nađem sad gumara, ja se već oprostio, morat ću sutra u Grocku. Međutim, ja vozim Smederevskim putem i ima tu jedna radnja, zove se Autostrela. I oni imaju gumare, prodaju gume, a imaju i gumare. Kad oni rade? Znači, nevjerovatno. I dođem ja u Autostrelu, ništa, ljudi, zameniše to, čas posla, jedan holšraf, ja, samo taj, izvukli su onaj holšraf, zakrpiše gumu i to je to. To je, ja mislim, koštalo negde oko 400-500 dinara. I ajde, pošto oni imaju tu radnju i sa nekim, malo nekim delovima, dakle, imaju sve ono za automobil, dakle, sav i pribor i čuda sve, ajde, reko, da vidim kakvi su im dizalice. Pogledam ja, ima jedna lepa dizalica za 2500 dinara, onako robusnije napravljena, malo bolja. I ništa, ajde, objasnim ja situaciju i ovom majstoru šta mi se desilo. On kaže, ma, to su te neke kineske loše, to je nešto napravljeno, katastrofa. Kaže, uzmi, kaže, ovu, odlična je, ovo ti je, kaže, Poljska. I rekao, ajde da uzmem ja. Pre toga smo naravno probali, ajde, rekao, da testiram. Da testiramo, rekao, ja i ti ovdje, da vidimo da li ona podiže Mercedes. Kada ona podiže ga, ma, za 5 sekundi je podigao auto i drži ga, i to smo podigli prednji točak, zato što je napred motor, pa kao da bude teži auto. I što je naravno i jeste teži. I
ništa, ništa ovaj dobro radi, dobro podiže, sve je ovaj onako korektno. Nije napravljena od tog nekog tankog lima kao ova kineska. I ovaj ku uzmem je ja i stavio sam je u gepek, sad će ona da mi stoji tu jer ovaj ni u snu ne bih ovaj je išao negde bilo gde bez dizalice. Ni u snu. Evo vidite potrošnju. Ja sam ovde sada na Pančevačkom mostu. Ovaj vidite potrošnju. 6,7. Znači, dizalice ok, probali smo je, radi, drži, auto dobro, stabilne, dakle ima ono dole, ono stabilno ono postolje i izgleda da je ok. Tako da uzeo sam tu dizalicu. Tako da, eto, ovaj, vidite, pazite dobro kada birate koju ćete dizalicu da kupite za svoj automobil. Ja sam ovu dizalicu, kažem vam, dobio uz auto. Dakle, nisam je ja kupio, nego sam je dobio uz auto. Moja je velika greška što je ja nisam testirao. Znači, to je, ja sam video da je ona nova i rekao, ono, dobra je, nova je. Znači, ona stvarno jeste nova, čak je bila i zapakovana u nekoj kutiji. Znači, nova je bila, ali ispostavit će se da je to teško đubre. Tako da nije uopšte vredno ovaj kupovine, to verovatno da košta ni 1000 dinara možda. A možda čak i košta, a ne valja. Malo više od 1000 dinara, ali ne valja. Dakle, haos. Eto, hteo sam sa vama da podelim to neko svoje loše iskustvo od jutros. Iskreno da vam kažem, malo sam se iznervirao i zabrinuo kako ću da rešim situaciju, jer ovaj, pogotovo sam se zabrinuo i kada sam video da od kolege ta dizelica krokodilka ne može da podiđe ispod mog automobila, jer je prevelika. Oni dižu autobuse i tramvaje, ne tramvaje, autobuse i trole sa njima, sa tom dizelicom, tako da ovaj, jedva je podišla ispod auta, ali morali smo malo da odignemo. Naravno, pazili smo i da ne oštetimo nešto na mom automobilu. Iskilavi smo se dok smo ga dizali, nije ni malo lagan. Kolega kaže, auto ti je baš težak, pa rekao, to je Mercedes. Naravno, šalim se. Ovaj, šali se i on je, eto, ovaj, učinio mi je, hvala mu puno, hvala mu do neba, eto, da mi je se to desilo negde gore kod Novog Beograda. Znači, šta bih ja radio gore, niti poznajem nekoga u tom pogonu, znači ne znam ovaj kako bih uspeo da rešim situaciju. Uglavnom, dobro se sve završilo, uspeo sam i u isti dan i da zakrpim gumu i da nabavim drugu dizalicu. Sad ona stvarno deluje da je super i da je dobra, ali vidjet ćemo, ima vremena, nadam se da mi neće biti potrebna. Ništa, ljudi, to je to što se tiče ovog videa, to jest ovog vloga iz kabine. Nadam se da se vama neće dešavati ovakve gluposti, znači ja vam to uopšte ne želim. Evo, došao sam sad ovde na Pančevac, gužva je, a kiša lije, ali dobro, mi ne kisnemo, to je bitno. Ovaj, eto, dakle, ja vam želim lepu vožnju bez ovakve gluposti, bez ovakvih iskustava. Nadam se, naravno, ovaj, bušenje gume je svakodnevnica, naročito kad neko vozi stalno, svaki dan, nije to ništa strašno i ta usluga nije skupa, ali svakako ja vam ne želim tako nešto. Znači, želim vam ugodnu vožnju, uživanje u vožnju. S obzirom na to da znate da ja volim automobile, a posebno znate koju marku. Ništa, ljudi, toliko što se tiče ovog videa, to jest vloga iz kabine. Lajkujte ovaj video, zapratite kanal, komentarišite, dajte neku ideju u komentarima za neki novi video. Hvala vam što me pratite i što me podržavate i što mi ostavljate lepe komentare. Pitajte što god da vas zanima, ja ću sve što znam da odgovorim. A do sledećeg videa,
veliki pozdrav. Vi uživajte u toplim domovima, a ja idem da se borim sa kišom. Ćao!